Širenje vidika uvek je dobrodošlo, naročito za decu koja nemaju priliku da često putuju. Ovog puta za Belorusiju u martu će otputovati 12 učenika osnovnih škola sa područja opštine Pantelej, u pratnji dva roditelja. Očekujem da će biti jedno lepo iskustvo koje bi mogli da iskoristimo, jer upoznaćemo njihovu kulturu, običaje, vidjet ćemo drugi grad, zemlju, upoznati novu decu. Mislim da je to jedno lepo iskustvo za nas. Učenike koji će boraviti u domovima svojih vršnjaka odabrala su rukovodstva škola po posebnim kriterijumima. Pre svega da ima znanje engleskog i ruskog jezika i naravno da bude odličan đak, da je dobra i u svim aktivnostima se pokazala, tako da mislim da će predstavljati školu u svakom pogledu i da to bude jedno lepo iskustvo za nju i naravno i za nas sve koji sve ovo pratimo. Razmena učenika rezultat je dugogodišnje saradnje opštine Pantelej i grada Novopolocka. U cilju proširenja saradnje pre svega krećemo sa mladima, a oni su najbolji ambasador i oni će najbolje da odrade posao, a preko njih najpre ćemo doći do onoga što nas interesuje, širenje u oblasti sporta, u oblasti kulture, u oblasti, ja se nadam, i privrede, turizma i sve ono što je naš interes. Poseta niških đaka Novopolocku planirana je za mesec mart, tako da su avionske karte već obezbeđene. Osnovci iz Belorusije biće gosti opštine Pantelej, najverovatnije u septembru.